Најавена курњава, најмоцнейша теј жими залапела Nješka Sloveniju пред за варти да едни школи, а за проведени и ограничења у транспорту. Превелики шних и моцни витор у Словенiji преглашени помаранчецови ступењ опасности при непогоди, а у едних часов и червени. Ја ги најавене, велики шних пада и у хорватски и жимски служби робија с полним интензитетом, а у горских преджилох заходних крајов ше обчекуе звекшање шнигового пасма и моцнейши витор. И у сушеднеј Босни и Херцеговини ше идуцих њог обчекуju векши падања, а метеорологи најавјуju že шниху буде и у нас. Најутре нам приходи захладзење за злижњом, ktorý прејде до шниху, перше на северу и заходзе Војводини. Буде дуц умерени северовосточни и восточни витор, та увечарши ходзино ходно буд назношеного шниху. Ранши температури буду од 2 по 4 ступни, а највиши дњово од 4 на северозаходзе Бачки, по 8 ступни на југовостоку Банату. На соботу шлизи дальше захладзење за шнихом с часу на час, али на северу може обчекувац представање падањох. На недjelju i na počatku idućeg tižnja bude še žimnjejše sa šnihom u vekšini krajoh, takže še očekuje že napada od 5 po 10 cm. Od vtorku bude suho so zmocnejšima ranšima mrazami i dnjovu temperaturu pod 0 u veljih krajoh. Od čtvrtku temperatura prehodzi do plusu.